pođi bez čošnjaca s mom dvošmu kućem dvorištu. Izašla je nova gurana i vreme da je nađem. I onda kad je nađem ide testiranje. Napokon sam našao gurano, par dana mi trebalo, a sada je vreme da sine kući i da je testiram. Upravo sam stigao kući, tako da je sada vreme da testiramo novu guranu. Inače, nalazimo se u mojoj teretani, kući teretani. Ajde, idemo, koja će to biti gurana. Dakle, napokon je stigla u Suboticu. Dakle, ovo je gurana No Sleep Challenger. Chili and Tutti Frutti Energy Drink. Ajde, idemo, koji to je energy drink. Molim vas, ću glas. Evo, to će biti ovo narandžasto, dakle, to je ovo najnovije. Verovatno vi to nemate, to je sad baš novije, ja sam jedva našao, par dana sam tražio. Evo, vidimo koje je to gurana da pokažem. Evo, to će biti ovo gurana. Dakle, za ovu guranu što mogu da kažem? Mogu da kažem da je dizajn odličan, narandžasta boja, crno-narandžasta, žuto, pa nije loše. Chili and tutti frutti, aj baš me zanima koji ukus. Ajde, vidimo ovako, dakle, tu je gurana, treba će jedna čaša, jel tako je, tako je. Evo, tu je čaša, naravno, otvaramo jednom rukom. Opa! Opa! Vidimo. Ujebo, tu še ovo. Ukus nije loš, dimo koja je boja. Jebo mater, crvena je. Opa, idemo! Ode mi glas. Koja je boja? Boja je, znači ako gurana bude gledala ovaj klip, za boju dobijete od 1 do 10 100. Dakle, boja je, ubili ste za boju. Odlična boja, dimo sa koji je ukus. Nisi ni probao bez kašljenja. Ukus je neka kao, evo neka malina kao tutti frutti. Ukus nije loš, ali ja ništa ne osim da je ovdje nešto, nešto ljuto. Chili je ovdje, gde je ovdje chili? Gurana, gde je ovdje chili? Možda to ja još to popijem, ajde vidimo. Ja ovdje ne osim nešto da je ljuto, možda kasnije delo, ajde prvo malo još. Jel moguće da deluje malo, a? Opa! Dakle, treba jedno od 5 do 10 sekundi da deluje, da počne da deluje, sam već ostavim kako je ljuto. Što se tiče ukusa, pošto nijedno energijsko piće nema ukus da je ljuto i još neki dodatni ukus, dakle, gurana ovo je pogodila, znači, nema bolje. Ovo, za ovu ukus što si izmislili, svaka čast. Mislim, gurana mogu li poslati jedan paket, jebi ga, mislim. Sponzore, mislim. Ajde, probamo još. Dakle, ukus nije stvarno loš. Ljuto je ovo kao neki ukus, šta je ovo nešto? Maline, ja bih daš šta je ovo. Maline više. Ajde, probamo još. Ovo je kao neko voće. Sada dajemo ocenu za sve komplet. Što se tiče dizajna, dakle, narandžasto, crno, desetka, znači od 1 do 10, 10. Što se tiče boje, od 1 do 10, 100, dakle, boja crvena, krvava, svaka čast. Gurana, ovo je odličan pogodak za vas. Dakle, nije nešto ljuto, onako malo je ljutkasto, stvarno je odlično. Ukus su pogodili, dakle, nema kopija, tako da svaka čast. Sad čekam mi šta će Ultra Energy izmisli. Moji YouTube, to je bilo to što tiče ovog klipa. Ako sviđa, lajkujte, preplatite se moj kanal. To mi jako znači, hvala što je klip, vidimo u sljedećem klipu.